sat vremena vožnje svetlosnom brzinom kroz etar. A je to ona za decu i odrasle u razvoju? Release the Kraken. Radio se ponovo vratio u grad. Znam ja neki koji su u mnogo lošijoj poziciji, baš ih briga. I prestani da me prekidaš. Radio Edit. Deco, kako se osjećate? Dobro. Jeste svi dobro? Jesmo. Si ti dobro? Jes. A ti? Odlično. Si ti dobro? Dobro sam. A ti jesi dobro? I ja sam dobro. A ti? I ja sam dobro. Baš je dobro što je svima vama dobro. Lobotomija podcast. Radio Edit. Lobotomija podcast. Radio Edit. Priča mi je profesor Šulc o vama. Ja sam, tako moram priznati, ushićen nekako što vas tek sad upoznajem. Doduše, želao sam to odavno. A šta vam je on to pričao meni da ste toliko ushićeni? Pa samo najlepše verujte. Pa verujem, ja i doktor Šulc se dobro poznajemo. Predlažem da pođemo, uđite u moj auto. Dozvolite da vam otvorim vrata. Izvinjam se, samo da prođem sa ove strane. Mogu ja i sama. Ne, ali ovdje se vrata otvaraju sad na opačke. Ovo je sad potpuno drugi model, stariji. Snaći ću se. Uđite, hvala. Kažite mi, profesora Šulca ne poznajete lično? Poznajem. A kako? Poznajemo se. Dobro, kako da vas oslovljavam, kao drugarica ili gospođica Gorica? Gospođica. Dobro, gospođice, gledajte ovako o čemu se radi. Vi znate da ja radim za Wehrmacht i jednostavno nama su potrebni ljudi kao što ste vi, pardon, žene, dame kao što ste vi. A kakva sam ja to dama? Pa, nadam se, laka. Ali osim toga što se nadam da ste laka, nadam se da ćete obaviti jedan mali poslić za nas, a mi vam nećemo ostati dužni za to. Pa ne znam, znate, ja nisam. Gospođice Gorice, nemojte, molim vas, znamo sve o vama. Sve znamo, dobro smo se raspitali. Nemojte meni da glumite to. Dobro znam da ste proveli 6 godina u obaveštajnoj ruskoj službi. Nama zato i trebate. Zato što ste sposobna, jaka, mlada žena. Dobro, to znači da više ne moram da glumim. Pa ja se nadam. Šta ste imali na umu? Sačekajte samo da slonim luku s vaše butine. Ne morate. Mislim da nisam rekao ruku, nego luku. Dobro, ne ostavite luku na miru, nego da mi popričamo. Samo da uključim radio. Kažite mi, koliko poznajete naoružanje? Veoma. Čujem da ste spremni da baratate svim mogućim oružjem. Apsolutno. Dobro. Kad budemo došli kod profesora Šulca, pošto je on veliki, sami znate, poznavalac umetnosti, odnosno, on zapravo i ne poznaje umetnost, ali jako ceni. Meni je potrebno da prvo nađete njegov sef. On se krije iza jedno od 1200 slika koje je uspeo da pokrade od nevinih ljudi koje je posle ubio. I da iz sefa uzmete dokumente koje je napisao protiv Wehrmachta.
Ja ću vam reći da znam koja je to slika. Otkud znate? Znam. Zato što ne znam da li ste upoznati odakle je doktor Šulc poreklo. Bosanske Dubice. Kad biste to znali, sve bi vam bilo jasno. Samo sekund da maknem, prijatelju. Hi, Jack. How are you? Izvinite, došao mi je prijatelj. Morao sam da se javim. Nema problema. Nastavite. Kako se zove ta slika? Čuvena slika doktora Šulca je jedan stari goblen, davno zaboravljen. To nije slika, Ciganče to je plače goblin. na seoskom drumu. Upravo pokušavam To da vam poistinite kažem. priče. Da, pokušavam da vam kažem koliko niste bili u pravu. Tako da, a ja i doktor Šulc, kao što sam rekla, smo veoma bliski. Koliko bliski? Molim vas, želim ja da budem bliski s vama. Ne, molim vas. Sklonite ruku. Luka, skloni se. Ne mogu da se sustrušim kada vas vidim. Luka, skloni se. Malo mi dajte. Samo malo mi dajte. Luka, skloni se. Jebe. Molim vas, kontrolišite se, gospodine Knauf. Izvinjavam se, zaista. Ja sam mislila da mi ovdje pričamo o poslu. Pričamo, izvinite. Jednostavno, miris vaše kose na šampon Wash & Go, jednostavno nisam mogao to dobiti. Kopriva i Pantenol. Izvinite, izgubio sam čulo mirisa još u Prvom svjetskom ratu. Dakle, znam koja je to slika i ja i doktor Šulc smo veoma bliski. Ja Šta mislim da ja on, imam profesor, da on od nije toga? doktor i da sve vreme govorite doktor. To znači da ga nešto baš dobro i ne poznajete. Ili vi. Možda ste u pravu. Stigli smo, konačno. Molim vas, sad kad se pojavi sa svoja 2 bišona, pazite se, hoće da ujedu. Mene su 2 puta ujeli. Jeste li spremni? Spremna sam. Tako i delujete. Da li mogu da vas pomirišem još samo jedno pre nego što Ni dođe? slučaj. Mogu odavde. A da, dakle, ti miris, kad sam izglebio, iskupio sam ga u Prvom svjetskom ratu, sam pričao to priču. Sad je kasno, sad smo stigli. Pričat ćemo neki drugi put, kad se budemo vraćali. Sad ćemo stati sa autom, koji vozi auto sve vreme. Koga ja to vidim? Dobar dan. Pa gde ste, mademoiselle Gorica? Pa znate vi mene? 100 godina. Hoćete li me upoznati sa vaš prijatelj? Naravno, ovo je moj dragi prijatelj, gospodin Knauf. Drago mi je, profesore ili doktore Šulc. Veoma mi je drago. Uđite, jer prijatelj Gorice je i moj prijatelj. Gorice, Ovudaćemo. povedite, molim vas, gospodina, vi bolje poznajete ovu kuću nego ja. Izvolite, ovudaćemo. Izvolite u salonu. Hvala, profesor Šulc. Hvala, mademoiselle Gorice. Roliš? Ne vidi ništa. On sve vidi. A i vi, ne osjećate mirise. Izvinjam se. Hajde za mnom, deco, hajde da pođemo u salon, da popijemo nešto, da proslavimo ovaj dolazak mademoiselle Gorice i vašeg prijatelja. Hvala vam na ovako divnom dočeku. Pa kojim dobrom, mademoiselle Gorice. Otkud vi kod mene, nisam vas video, ima sigurno nedelju dana.
Gospođice Gorice, da li me čujete? Možda sam ovo rekao u sebi, a ne znam više. Ponekad se pogubim skroz od ovih lekovi koji pijem. Pa ne znam nekad da li kažem to naglas ili u sebi. Čekajte, pokušat ću da kažem naglas. Kojim dobrom, gospođice Gorice, koji su vas to dobre vetrovi doveli dovde? Pa bila sam u prolazu doktora Šulca, iskoristila sam priliku da vas upoznam sa mojim dragim prijateljem, gospodinom Knaufom. A, verenik možda? A ne, daleko od toga. Interesantno, Gorice, vi ste uvijek bili interesantna žena. Ja voljela kad vi budete interesantni. A znate da budete interesantni. Molim vas, sedite, izvolite, sedite, pa raskomotite se. Ja ću da sedem ovdje na ovo mesto. Sedite gdje god želite, gospodine. Oprostite, zaboravio sam ime. Knauf. Gospodin Knauf. Gospodine Knauf. Gospodin Knauf je u našem gradu jednim drugim dobrom. Znate, on otvara jednu galeriju. O, pa to meni već je zvučalo interesantno. Pretpostavila sam, zato smo i ovde. Pa ja sam ljubitelj umetnosti. Ja volim umetnost. Imam tu par slika nekih, vi znate Gorica. Znam. A recite mi, kakva galerija? Pa to će biti jedna znamenita galerija sa pravim umetničkim delima. Gospodin Knauf je čuo za vašu božanstvenu kolekciju koju imate, pa sam onda ja dala predlog da ga odvedete u jedan obilazak i pokažete mu svoje vrednosti. Pa meni će to biti više nego zadovoljstvo. Tako sam i ja rekla. Gospođice, molim vas. Gospođice Gorice, za vas bih učinio bukvalno sve. Vi to znate. O da, znam. Hoćete li jedan sipati? Ja ne pijem ako konjak može da bez popijemo mene. da proslavimo? Molim vas, Šulc, ja ne bih, stvarno ne bih. Neka bude srećan dolazak u moj dom vas. Hvala vam. Eto, čin, deco. Živeli. Profesore Šulc, živeli. Živeli, verenik budući, živeli. Profesore, molim vas. Profesore Šulc, recite mi, molim vas, koja je vaša najskuplja, odnosno najdragocenija slika koja je u vašem posjedu? Ja se izvinjavam, moram. Mnogo ste radoznali, gospodine Knauf, mnogo. Mnogo hoće znala. Izvinjavam se, idem do toaleta na kratko, da napuderišem nos. Oh da, mademoiselle Gorica, izvinjavam se, mi se zapričala malo sa gospodin Knauf. Ne zameram. Da, izvolite, znate već ideje. O da, odmah se vraćam. Molim vas, nakon nužde ispraskajte se onim osveživačem. Prošli put zaista nije moglo da se uđe tamo. Kako vi to simpatično uradite, pa to je strašno. Đubre jedno matoro. On će meni za osveživač. Moram brzo pronaći tu sliku. Gde li je mogao da ostavi ove ključeve od njegove galerije to? Probat ću ovde u njegovoj spavaćoj sobi. Probat ću ovde, ispod ovih smrdljivih čarapa. Ne, nisu tu, da vidim ovaj fiocište. Rozi čipkani veš. Znala sam.
sna u sobi sa klavirom. Ovdje nema klavira. Dobro je, to nije ta soba. Ovo je takozvana prazna soba. Ali ja to moram pronaći gdje. Evo ga. Evo ga, Goblin. Ciganče jede napolitanke u Soru. Znala sam. Ima i šifru. Koji li mu je password? Username? Probat ću ovako. drschulz@gmail.com. A password? Znam. Mora biti da je moj datum rođenja. 2403 1915. Ja se izvinjam, gospodine Knauf, ja moram da proverim šta je sa naša domaćica. Gde li je? Aha. To je to. Spisak imena. Posumnjećem, moram brzo dole. Mademoiselle Gorica! O, doktore Šulc! Pa ja vas tražim po cijela kuća, vas nema u toalet da usporedite. Šta radite ovdje? Slušam radio, videla sam... Pa kako kada radio nije uključen, mora da se uključi da bi se slušao. O, doktore, pa mislila sam da ga uključim. Ta ne znam da ste to vi, pomislio bi da malo njuškate po moja soba i kuća. Tamam posla, doktore, samo sam proveravala nakratko da li se osjeti ovaj osveživač koji ste mi preporučili. Pa zar niste rekli da slušate radio? Pa sada sam nameravala da slušam radio, pobogu. Pa izvolite, uključite radio da zaplešemo. O, sa zadovoljstvom. Mon chéri, mon chéri. Dođite. Sada pokušajte jače. Pokušajte jače. Još samo malo. Još samo malo. Ne vredi, odustajemo od ovih čahapa, ovo ne može da se skine. A nemojte se toliko, uspećete. Neću uspeti, nikako. Uspećete. Toliko muke ni oko čega nisam skinuo čahape. Lobotomija podcast. Radio edit.